Imala sam zadovoljstvo sa da razgovaram sa gospodinom Jagandom o konvencijama za borbu protiv nasilja u sportu, kao i ono što planiramo da započnemo ovde, a možda završimo na konferenciji u Beogradu, to je konvencija eventualna o match fixingu i nelegalnom klađenju. Takođe, razgovarali smo o evropskoj budućnosti Srbije. Ima puno važnih pitanja, a poznato je da nama najvažnije pitanje statusa ulaska Srbije u Evropsku uniju. Postoje svakako dobre vesti u tom smislu da postoji pozitivna atmosfera, a mi smo se naravno zalagali, ja sam se lično zalagala da se taj proces što pre okonča u našu korist.